Allah subhanahu wa ta'ala vraća poslanici zbog nas. Allah subhanahu wa ta'ala stvoriv nebesa i zemlja da bismo ga koristili mi. A Allah subhanahu wa ta'ala ako te zasaka, onda na nebesa i zemlja se dešava nešto što nikoga ne se dešava. Ali Allah ako te zasaka i trebaš da se trudiš da bi te zasakav Allah subhanahu wa ta'ala. A kad će te zasaka Allah subhanahu wa ta'ala? Ako se kloniš harama, ako obavljaš tija što ti naredi Allah subhanahu wa ta'ala, a se kloniš od tija što ti zabrani Allah subhanahu wa ta'ala, i onda će te zasaka Allah subhanahu wa ta'ala. A zatim veli Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam, moj rob će mi se približava so nafile nama sve dok nego zasakam. I kad će go zasakam, onda će mu bidem sluh koji čuje. Što znači ti je? Ovdje Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam metaforički se izrazi. Ne može Allah subhanahu wa ta'ala da ti bide sluh, jel tako? Nego neće dozvoli Allah subhanahu wa ta'ala osim da čuješ hajr. وَكُنْتُ سَمْعَهُ أَلَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرُهُ أَلَّذِي يُبْصِرُ بِهِ i oko koje gleda. Allah neće ti dade da slušaš muzika. Jer ti je haram. Jel tako? Muzika je haram. Muzika je zov. Šeitanski. وَكُنْتُ بَصَرُهُ أَلَّذِي يُبْصِرُ بِهِ i čemu bidem oko koje gleda. Govor koji zbori. Ruka koja radi. Noga koja hoda. Neće odiš osim vođamije. Če čuješ Allahu Akbar i ti odmah vođamija. A ako te zasaka Allah subhanahu wa ta'ala. Zamislite, ako te zasaka, Allah subhanahu wa ta'ala će povika Džibrila. Će povika kogo? Džibrila. I će mu reći Džibrilu, o Džibrile, ja sam zasakav fulana sina fulana. Tvoje ime koje će gospomne. Allah subhanahu wa ta'ala iznad arš tvoje ime se spomine. Gospomine Allah subhanahu wa ta'ala će reće o Džibrile, najgolem melek, najvažan melek koji dođa Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam so objave i svim poslanicam i koji bo ovija noći sliza, će reće, o Džibrile, ja sam zasakav tobua i tobua, pa i ti go zasake. Allahu akbar. Te zasakav Allah subhanahu wa ta'ala. A zatim će te zasaka Džibril. Zatim još što se dešava, tvoje ime se spomine na sedom nebesa. Če vikne Džibril, če povika Džibril, o stanovnici nebesa, Allah zasakav togua i togua, pa i ja sam go zasakav, pa o stanovnici nebesa i vi je go zasakajte. Koje se stanovnici nebesa? Ha? Koje se stanovnici nebesa? Meleci. Israfil, Džibril, Mikail, meleci koji čuva arš, prestolje Allahov. Meleci
kujese na Bejtul Ma'mur, koji se poslanici na nebesa, Adem, Idris, Nuh, Hud, Salih i svi poslanici ćete zasakati. A zatim Allah subhanahu wa ta'ala će spušiti i stanovnici zemlje da te zasake. A vallahi, ako te zasaka Allah subhanahu wa ta'ala, će ti dade uputa. Ako te zasaka Allah subhanahu wa ta'ala, će ti dade da dočekaš noć kadr i da ti oprosti Allah subhanahu wa ta'ala, a kad će ti oprosti Allah subhanahu wa ta'ala, će ti dade ili će te oslobodi od džehennemska vatra. Molim uzvišenog Allaha da ne oslobodi od džehennemska vatra. Wallahi, ako te zasaka Allah subhanahu wa ta'ala, će ti dade uputa, će te iskuša na dunjalu, da bi ti povećav stepenike nego, da bi te očistiv, da dojdeš ke Allaha subhanahu wa ta'ala, a On ti oprosti svakoj greh, te spremiv za džennet, jer te zasakav Allah subhanahu wa ta'ala. Ako te zasaka Allah subhanahu wa ta'ala, će dade so tebe društvo da bide tija ljudi što će ti olakše put za vođenje. Ako te zasaka Allah subhanahu wa ta'ala, će ti dade da spoznaješ koji te zasaka i da se plašiš od njego da ne bi si prekršiv tija granice. Ako te zasaka Allah subhanahu wa ta'ala, će ti prati sebabi koje će bidet za tvoja uputa. Allah subhanahu wa ta'ala će ti prati ljudi koje će te uputet i ti da preseliš na la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah. A koji će preseli na tija će bide proživljen na la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah.